Još koliko dugo će da se peče? Još jedno pola sata. Pa kuda čeka toliko, gladni smo. Pa ko je sve gladan? Hristos, vaskrse! Bajno vaskrse! Ali čekajte, što gospodin Palma sam vrti ovaj ražanj? Pa zar nije mogao neko da mu pomogne? Mislim, pošto je Uskrs, najlogičnije bi bilo da onaj od gore dođe lično da mu asistira oko pečenja. Pritom ne mislim na Vučića. A da, Palma je bio mnogo mali kad je Isus bio popularan. Nego, deco, ko je sve gladan emisije? E pa, ajmo mi ono naše.